Dragi moji ljubitelji skutera, dobrodošli u vožnju Banetovog AK 550. Zaista nečega što izgleda, što bi vi mladi rekli, brutalno. Ajmo da upalimo. Au, kako grmi. Bane trenutno na mom Zontesu. Bane je pristao da pređe sa bika na konja. I hajdemo da vidimo jednostavno šta mi tu ovde imamo. Au, čoveč. Prva stvar koju sam primetio kada sam seo na ovaj skuter, rekao sam, pa ovo sedenje je isto ono agresivno sedenje kao i na T-Maxu, ali posle malo vremena provedeni na njemu shvatio sam da ovaj položaj nije toliko agresivan kao na T-Maxu. Poredio bi ga kao sa onim položajem vožnje koji imamo na TL-u. Dakle, položaj vožnje koji može da bude jako udoban, a koji opet može da bude i sportski. Sedište je nekako tvrdo, ali nije neudobno. Opet, mislim da sa njim možete da idete i na duge puteve. Sam položaj je vrlo komotan, tu ima dosta mesta za noge, kao i njegovi rivali Sim TL, odnosno T-Max Yamaha. Dobro, ovaj skuter se vozi sa punom A kategorijom, a hajde da kažemo da mu i jesu konkurenti TL i T-Max. I ovako, kada idemo ovom nekom brzinom od 60 km/h, ja osjećam određenu vrstu vibracije preko ovih ručica koje mi govore: ovo je sporo, daj mi gas, gušim se. Evo, staćemo ovde taman na semafor da vidimo kolika je ta visina sedenja. Dakle, visina sedenja je prava ona, da kažem, sportska. Moja stopala su pa negde, naslanjam se prstima na ulicu, opet nije mi puno, a visoko sedenje nije ni nisko, dakle jednostavno sedenje je baš onako kako i treba da bude. Za moj neki lični ukus volio bih da je malo niže, ali opet to je do mene. Šteta što nisam malo viši. Bane, kako ti se čini Zontes? Ide lepo? Ne, dobre. Što se tiče samih ručica, dovoljno su široke, nema tu puno priče, ni ovaj upravljač nije previše pozicionirano visoko, dakle opet sportsko sedenje, ruke su ispružene. To je taj jednostavno sportski skuter koji će zadovoljiti sve vaše sportske potrebe. Što se tiče vetrobrana, on je trenutno na nekoj prvoj visini, dakle nije maksimalno izvučen i tu postoji strujanje, osjećam već i pre ovoj nekoj manjoj brzini od 50-60 km/h. Da, osjećaju se udari vetra po mojim grudima, ali koga briga, ovo je AK 550 i treba da me bije vetar. Retrovizori genijalni, opet taj stil retrovizora koji se nalazi daleko napred, fantastičan pregled, fenomenalan. Kad je reč o potrošnji, ova neka brzina od 60 km/h troši svega 2,5 litre, 80 do 100, tu je negde oko 3,2. Sve preko toga, kao što je i Bane rekao, malo jači gas, kombinovana vožnja, 4 litre, i to je nešto na što vi možete da računate. Opet sa druge strane, ako malo uporedimo modele i skutere, rezervoar ovog Kimka je 14,5 litre, što je za 2 litara više nego kod Sim TL-a. Za moj lični ukus bolje je imati svakako 14,5 litara, jer želite da budete bezbrižni bar 300 km u nekom dužem putu. Sad neću moći puno da ga poredim sa T-Maxom, mislim da neću mnogo vremena provesti na njemu, ali jednostavno
ako zanemarimo taj japanski kvalitet, ne mogu onako po nekom prvom osjećaju da primetim gde je ta T-Maxova prednost. Ali to je nešto što ja kao korisnik ovog modela ne mogu da primetim na prvu loptu. Po svemu sudeći, osjećaj vožnje je takođe genijalan i fantastičan kao i vožnja T-Maxu. Na neki način, sve ono što nedostaje Sim TL-u, ovaj AK550 ima. Opet, to je ono dovoljno što vam treba ukoliko ne biste imali dovoljno novca za Yamaha T-Max. I pre ovoj nekoj brzini, evo već u 70 km/h, osjeća se taj udar vetra ovde po nogama, po potkolenici, iz razloga što ovi nogostupi idu nekako ukoso, baš kao i recimo kod Sim 300, kod Cruise Sima. Dakle, što dalje noge postavljate, to je veće strujanje vazduha. Ali dobro, opet, ovo je ipak sportski motor i od njega se i očekuje da bude malo divlji, jel? Vrlo mi je žao što nećemo izaći na neki otvoreniji put, da damo malo jači gaz, da vidimo to ubrzanje, da čujemo njegove performanse i karakteristike na autoputu, jer nije nam baš to toliko blizu, a i vreme jeste donekle ograničavajući faktor. Šteta što ne možemo naći ovaj model kao test vozilo, da osetimo i te neke čari snage i brzine, ali do tog nekog trenutka ostaje nam da se zadovoljimo i ovime što imamo na kanalu. Kada je reč o ovom modelu, nešto što može biti bolje svakako, a to je nedostatak podešavanja tog zadnjeg amortizera. Mislim da za ovu sumu novca za koji pazarite Kimca trebalo bi da ima neka modifikacija tog zadnjeg amortizera. Smatram da je to potrebno. A takođe i ove ladice koje smo imali prilike da vidimo, one su nekako od neke jako tanke i fleksibilne plastike i baš smo dali komentar da uz malo nepažnje one čak mogu i da se polome i da popuste, što opet za ovu sumu novca mislim da nije baš prihvatljivo. Ubrzava neverovatno. Kočnice, nemam reči, taj dupli disk napred opet je nešto što je i potrebno jednom ovakvom modelu. Zaustavljaju ovaj motor fantastično. Za ovu cenu, koliko košta jedan ovaj AK550, mislim da ne može bolje. Jednostavno, dodati još 5000 evra, recimo za T-Max, koji ima donekle sličnu opremu, ajde tako da kažem, pruža slične performanse, ako ne i iste, možda to su sada finese. Ja ne vidim prostor tu da bi ja kao korisnik dao još 5000 evra za T-Max. I završili smo vožnju sa ovim AK550. Jednostavno, kao i svaki motor je poseban sam po sebi i veliku zahvalnost dugujem ovom čoveku koji mi je dozvolio da se provozam sa njegovim motorom i da vama prenesem ono što sam ja donekle osetio, a sve ostalo je neka druga priča. Bane, kako si ti zadovoljan ovako Zontesom? Ja sam rekao da si prešao sa bika na konja. Da li je to donekle tačno? Pa, nije toliko tačno, ali osjeća se samo u snazi. Ovako, malo mi je neobično bilo sedenje, ali par kilometara privikao sam se. Znači, super. Baš lepo i vuče, lepo poteže. Jako je udobno. Znači, mekan, baš pliva. Pliva, pluta. Mislim da je AK malo
Malo tvrđi. Malo je tvrđi, ali to je sportski motor. To je to. To je jednostavno ono što on daje uz ceo svoj paket. I to je jednostavno tako. Dragi moji ljubitelji skutera, puno vas pozdravljam. I u narednom nekom periodu stiže nam veliki broj noviteta i skutera koji će vama biti zanimljiv, veliki broj gostovanja i ja se nadam da ćemo se uskoro i upoznati. Još jednom posjetite Facebook stranicu Samo skuteri i uskoro ćemo napraviti jednu zajedničku vožnju. Do našeg sljedećeg susreta ja vam želim svako dobro i bezbednu vožnju. Ćao, čao.